slede najnovije vesti dana na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će dijalog u Briselu biti nastavljen kada Priština prestane da krši sporazum CEFTA. Može tači da juri Putina koliko hoće, ali neće dobiti podršku za bilo šta s čime se Srbija ne saglasi, poručio je Vučić. Nikoga ne ucenjujemo, istakao je predsednik Srbije, ali nema dijaloga sa onima koji krše sporazume. U Njujorku se održava sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmatran izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Guterresa o radu UNMIK-a. Sednica o situaciji na Kosovu, prva posle šest meseci, zakazana je na inicijativu Kine, koja je 1. novembra preuzela predsedavanje Savetom bezbednosti. U svom najnovijem izveštaju o Kosovu i Metohiji, Guterres je pozdravio rešenost Beograda i Prištine da kroz dijalog kojim posreduje Evropska unija dođu do normalizacije odnosa, upozoravajući istovremeno da je u protekla tri meseca zabeleženo nekoliko incidenata koji su rezultat međunacionalnih tenzija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u više odvojenih akcija u prethodnih nekoliko dana uhapsili su 19 osoba u cilju suzbijanja opšte kriminala, saopšteno iz MUP-a. Osumnjičeni se tereti da su počinili krivična dela polno uznemiravanje, teška telesna povreda, laka telesna povreda, nedozvoljene polne radnje, nasilje u porodici, ugrožavanje sigurnosti, falsifikovanje i slično. Komisija za unutrašnju kontrolu kvaliteta stručnog rada u Domu zdravlja dr. Dragan Funduk u Pećincima, formirana nakon smrti 15-godišnjeg dečaka iz Zašanje, utvrdila je da su lekari i medicinsko osoblje učinili sve što je u njihovoj moći da dečaku spasu život. Komisija je utvrdila i da su sve preduzete mere bile u skladu sa savremenim medicinskim standardima i protokolima i da nije bilo nepravilnosti i propusta u radu dežurne ekipe hitne službe, navodi se u zvaničnom saopštenju. Radovi na izgradnji kružnog toka u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi u smeru ka Inđiji zbog izmeštanja podzemne instalacije ne izvode se prvobitno planiranom dinamikom, ali će biti završeni do kraja godine, ističu nadležni. Problem sa podzemnim instalacijama na neko vreme je odložio sam tok planiranih radova, ali se od posla neće odustati. Uslovi Telekoma su da njihove instalacije ne mogu biti zaštićene, već se moraju izmestiti van trase gradilišta, kažu nadležni. Radovi će prema najavama biti završeni do kraja godine, a ovu investiciju vrednu 40 miliona dinara finansira lokalna samouprava i uprava za kapitalno ulaganje jednakim udelom, a nedaleko od kružnog toka grade se i stanovi za romske porodice, te će se na ovaj način rešiti i frekventni saobraćaj. Kvalitetnije lečenje i olakšan rad zdravstvenih radnika omogućen je nabavkom novih aparata i opreme u Domu zdravlja u Staroj Pazovi. Na raspolaganju su tri nove defibrilatora i 7 EKG aparata, novi sanitet, spirometar za odeljenje pulmologije, aparat za elektroterapiju za odeljenje fizikalne medicine i rehabilitacije, kao i nove uniforme za sve zaposlene. U Novoj Pazovi izvršeno je renoviranje prostora Doma zdravlja, a najznačajniju investiciju predstavljaju novi prozori jer je time urađena toplotna i zvučna izolacija, te je rad zaposlenima i boravak pacijentima sada mnogo prijatniji. Radove i nove aparate finansirao je Dom zdravlja u saradnji sa opštinom Stara Pazova. Zbog radova na elektromreži, sutra 14. novembra u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije ostaje celo selo Golubinci. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Ženski rukometni klub Mladost iz Nove Pazove sutra od 20 časova dočekuje beogradsku ekipu Junior u utakmici 7. kola Superligi Srbije. Novopazovčanke trenutno zauzimaju 7. poziciju na listi, dok je gostujuća ekipa Junior plasirana za 3 pozicije niže. Sutra tokom dana pretežno sunčano, minimalno od 1 do 9, maksimalna dnevna temperatura od 13 do 16 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.